moru neobičnih izazova pojavio se jedan urnebesan. Zvuči pomalo čudno usnimiti trenutak kada beba vidi hranu, to jest dojku svoje majke, ali njihove reakcije su neprocenjive. Novi challenge na TikToku? To i nije neka vest. Osim ako nije u pitanju nešto ovakvo. Predstavljamo vam sigurno najneodoljiviji challenge od svih. Zove se Drop 'em Out Challenge i nazvan je tako po ovoj country pesmi koju čujete u pozadini. Glavni junaci su bebe koje još uvek sisaju i njihove mame koje drže kameru i snimaju njihove reakcije u trenutku kada im pokažu grudi. Ovako kad se kaže može zvučati malo čudno, ali razmislite malo i shvatit ćete da grudi za bebu znače samo jedno – hranu. A svi mi se uzbudimo kada je reč o hrani. To je kao kada vi ugledate konobara koji napokon donosi vaš omiljeni obrok. Naravno, nećete videti mame koje pokazuju svoje grudi, jer to bi bilo zaista čudno. Ali ćete se zaista nagledati ozarenih lica, izbuljenih okica, bezubih osmeha i drugih beskrajno slatkih reakcija bebica koje su upravo videle priliku da prezalogaje nešto. Dobro, i tata koji su neretko i uzbuđeniji od mališana. Dakle, ako ste mislili da je TikTok mesto rezervisano isključivo za tinejdžere koji snimaju videe da bi ubili dosadu i skupili lajkove, prevarili ste se. Na ovoj mreži postoji čitava subkultura mama influencerki koje prave challenge poput ovog i šire radost prikazujući svoje preslatke mladunce. Za razliku od nekih drugih viralnih challenge-a koji su tu samo da zabave, ovaj ima i jednu drugu dimenziju. Da ohrabri mame i skine tabu sa dojenja. Jer na kraju krajeva bebama nije bitan izgled, oblik ili veličina grudi, već ono što se nalazi unutra. Kao i mnogi drugi challenge-i, i ovaj je doživeo svoju modifikaciju. Od mama koje doje preuzeli su ga i ostali, pa su počeli da pokazuju grudi jedni drugima tek onako. Izgleda da im je poslužio kao novi izgovor da se skinu na TikToku. Ali to je neka druga priča. Dotad, uživajte u preslatkim reakcijama. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja.